Dobro veče, poštovani simpatizeri emisije Pitam za druge, gledate nas uživo na Red TV-u. Evo, odmakli smo 9.33, ako možete sad ne može. Da. Ivan Elektra, tu sa nama, ćemo postaviti par pitanja sa Instagrama, pa idemo dalje. Upravo to sam krenuo da vidim šta su ljudi slali. Sa, vrlo brzo sa ove, kako se zove, Džuskovizije. A možemo i ovdje mi da nešto kao, udržimo neki džusk. I to je onda da oni rade taj neki miks prenosa. Znaš ono kao, kad se nekad radio fudbal. Da. Pa kao malo vamo, pa onda ovdje daju gol, pa onda ovdje pusti. Evo gol Zvezda, pa vratiš na Partizan, pa obično puste kad prođe i goli. I onaj, kad prođe i ono ponovljeni, ono, naš, usporeni snimak. E, tako ćemo. I onda ovdje kao, i ovdje je bio gol, vidjeli smo, mislim, mi smo vidjeli, vi niste vidjeli jer je mix prenos. Va, vraćamo se, vamo je sada gol i tako. E, tako ćemo. E, to ćemo da uradimo ovdje posle, malo kasnije. Znači, spremite se gore u režiju da, ono, prstima kao po klaviru. Imamo telefon. Ajde, postavimo po dva pitanja da ne bismo to, ili da ne čeka čovjek. 0677-300-300, Kendi, nađi neka dva dobra. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama? Jana iz Čačka. Veliki pozdrav, Jano iz Čačka. Kako si, Jano? Jano. Hajde, Jano, kolo da igramo. Hajde, Jano, hajde, dušo, kolo da igramo. Idi, bre. Ma i kuću da prodam. Halo. Jano. Halo, čujemo li se, Jano? Veliki pozdrav za sve vas u studiju. Također, Jano, srećen ti 8. mart, mila. Hvala. E, tako. Za koji predlog glasaš, Jano? Pravo da vam kažem, nisam nešto pratila. Nisam pratila predloga, ne znam šta je bilo. Imali smo Taru i Ša. Imali smo Jovanu i Stefana. I imali smo Janjuš i njegove molitve. Ne znam koliko si to ispratila. Pa evo, Jovana i Stefan. Dobro, dobro. Reci jel mi za njih i navijaš, Jan? Ne navijam ni za koga, ali to troje, oni su mi nekako najbolji. Aha, dobro. Ne bih sigurno za Taru i Ša. Njih ne voliš, jeli? Pa pojedinačno nije da ih ne volim, ali zajedno u paketu nikako. Dobro, znači ne podržavaš tu ljubav njihovu? Pa ako je ljubav... Ako je to ljubav, onda... Mnogi misle da jeste, Jano. Kao vaša gošćar, tako? Da. Između ostalog, ali... A ko je gospođa, ko je gost? Kako? A gospođa koja je gostima, ko je? To je... Ja, molim te. Halo? Čemu ovo? Nemoj. Halo? Jano. Živela ljubav. U kakvim god oblicima bila. E, moj brate. Znači, neki mislilac, filozof. Jesam, jesam. Jesam između ostalog. Moj profesor me zvao ženski Andrić i dobila sam nagradu za to. Jano, čuješ li, Jano? Halo. Dobro. Još ste mi i pesmicu otpevali. Pa evo, puče tu veza. Povukla se. Povukla se tiha voda. Ajmo na ova pitanja. Ajmo na pitanja. Nemoj da se nerviramo bez veze. Neki srećan 8. mart. Kendi, jel imaš neko da si našao lepo? Imam. Ajde. Ko ti je najbolji frajer u ovoj sezoni Zadruga? Molim? Sada u ovoj Zadruzi? Neki samo gaz. U ovoj Zadruzi nema frajera tamo. Jel ima frajera tamo? Kako nema? Pa ne znam kako to žene gledaju, ali... Pa da, nema sad. Pa ne znam, u ovoj ne. Nijedan nije onako da kažeš po tvom ukusu? Pa po kom ukusu da bude, mislim, nije, nije. Znači, svi su... Pa sada nema ih, da. Dobro, tvoje mišljenje. Panda, jesi našao koje? Kako? Pitam Pandu da li je našao koje pitanje. Šta je najčudnije što si pojela, pita neko? Najčudnije što si... Da li si probala neko čudno meso, nešto? Čudo sam neko pojela. Joj, kakva čudna pitanja. Ma, joj, ne znam. Pa nisam. Mislim, ja stvarno volim ukusnu hranu, ali nešto baš grozno da sam pojela. Ali nisi tipa toliko što, ne znam, zmije, pacove? Jela sam puževe, da. Jela sam puževe, ako je to čudno, mislim, eto. Dobro, ja nisam još probao puževe. Da, da. Ali... Pa
Vidi, to nije čudno. Čudno bi bilo da si jela muževe. Muževe ne bi jela, tuđe nikada. Razumeš, pa ne, tvoje, tuđe, totalno sve jedno. Čudne ljude možda umem da... Da, reci ti nama. Ne varim ništa čudno. Reci ti nama, kad nestane električne energije, da li Ivana Elektra i dalje sija? Sija, čoveče, ko... Sija ko Rusija. Sija? Ko Las Vegas i Rusija zajedno. Kaže neko nekad vodio mrak da ti sija. Ja iskrim u mraku. Ja ikrim u mraku. Dobro. I'm light in the night. Thank you very much. Veliki pozdrav za Mariju Bulat. Gleda nas ovdje kada pozdravljate, kaže da si divna. Hvala joj. Nek pozdravi. Žmua. Da li često kada nekome nešto hoćeš da daš? Dobro. Dodaj mi to i ono, pecina na. E, pa dešava se, da. Dešava se, ali to nema veze sa mnom. To možda ima veze i s drugom osobom i ima tog elektriciteta u ljudima. I ima i to neka objašnjenja. Ima tog. To se, valjda, dodirom zida dolazi do tog pražnjenja i šta je znam. Ima, dešavalo se. Ali to ne samo kod mene. Jeste, probao sam ja jednu utičnicu da dodirnem. Ali to je grčko ime. Nema to veze toliko sa strujom, stvarno. Mislim, ne toliko, nego uopšte, znate, oni, pa mnogo hotela ima u Grčkoj, zovu se Elektra. Elektra iz grčke drame. Ima i kod nas Elektrana. Evo, za gospođu iz Čačka, da, ima. Ali dobro, iskreno, meni nije bilo lako kad sam se probudila i pomislila, Bože, ja sam od današnjeg dana Elektra, zato što su mi tako potpisali CD. Znači, sada, naravno da ne bih mogla to da svarim, tu čudnu usluh. Dobro, dobro. Ne treba jesti tešku hranu koja je teška za varenje. Da. Hvala, divni ste, majkini. Da. Šaljite još pitanja na red, donja crta, pitam za druga. Veliki pozdrav za režiju. Nećemo vam ovo nikada zaboraviti. Ajmo na sljedeći. Režija režira. Da, režija vama, hvala. Ko ovu dramu režira. Idemo na sljedeći pregled dana. Tara, ajde bez uvijanja i onako što se kaže, bez rukavica. Konkretno mi interesuje da mi odgovoriš kako si ti, kako se osjećaš, šta tebi Nenad znači u životu i koliko ti njega u stvari voliš, budući da se vidi da se ti u poslednje vreme doslovno raspadaš od emocije. Pre svega, dobro večer tebi, dobro večer svim gledalcima. Od toga kako sam, osjećam se katastrofa, osjećam se odvratno, osjećam se nemoralno, osjećam se pogrešno, osjećam se generalno katastrofa. Što kažeš, raspadam se od emocije, više se raspadam od generalno i fizički i psihički po pitanju svega. Odvratno. Stvarno se osjećam katastrofa. Plačem već danima, nemaš ni kontrolu nad sobom, da se suzdržim. Šta ti to najteže pada? Najteže mi pada što sam ovde, što u ovim trenucima jeste, imam Marka, imam Sandru, imam Stefana, da kažemo, pored Nenada, eto, neke ljude s kojima mogu i da porazgovaram i ovo, ali bukvalno na to kada... Kao neko dete se osjećam, fali mi mame, fali mi tata, fali mi neki, da kažemo, neko razuman da razgovara sam. Ne kažem da su oni nerazumni, ali kao da, ne znam, kao mi fali mi moji. Pre svega mi fale moji i osjećam se toliko nesnađeno u ovoj situaciji. Ja sam neko koja je, da kažemo, prošle godine... I Janjušu i Maji, pričala sam im svašta i nikad mi nije bilo jasno kako devojka može da dovede sebe u situaciju da se zaljubi nekog koga je zauzet. Da negde razum uvek mora da bude uključen u sve to. I onda dođem u istu situaciju i samo i sebi sam nejasna. Onda da kažemo, ne pričam sada konkretno informacije o koje je Nenad dobio. Dobila sam ja ovde neke informacije po ulazcima ljudi. Remete me te neke stvari koje nije trebalo da se dešavaju na taj način napolju. Remete me još neke stvari. 23 i 12.
Znaš, ništa ne znam konkretno. Uma, ne znaš konkretno, nemaš potvrdu konkretno, sve znaš. A hoću potvrdu? Pa, samo potvrdu. Sve ti jasno kod. Tek tako neko mi zvoda to, to tebe radi. Voli on najbolje da će da dođe da vas nuna ovde. A ne, to. Da vam sprema ručak. Kuki i ja slobim. Te, brat, kad konkretno nešto zaseram, konkretno... Konkretno. Dobro, uzmem ja to. 23 sata i 13 minuta. I kako komentarišeš Ivanin potes? Vola bi da ne moram da odgovoram na ovo pitanje, ali s obzirom da znam gde se nalazim i da bi trebalo i da moram. Hoću, mogu da kažem ono isto što sam rekla i Nenadu. Mislim da njegova supruga ima apsolutno pravo da bude ljuta na njega i da on nema prava da zameri način na koji je ona svoju ljutnju njemu stavila do znanja, s obzirom da je to u ovom trenutku bio jedini način. Da on kaže da trebalo je da se oglasi, čak i da se oglasila, vi kao produkcija, deo produkcije, člana produkcije, niste morali uopšte da njega obavestite o tome do kraja realitija. Nemate tu obavezu ni tu dužnost. 23 i 26. A ne, vrata, dobro. Čega? Pa, trezime sad, sklonjeno, sad se, ja ne znam šta se... Zato što se traži da se oglasi ona, da se oglasi na taj način. A nije to oglašavanje. Pa, vrata, ne želi ženom da se vuče po medijima. Ja. Po medijima oglasi što kao skineš prezime. Pa, da, od dete od dve godine. Pa, smatrala je da je to možda jedini najprizemniji način na koji može da stavite. Nije, ona je tako da se oglasi, ona je to, ona se oglasi, ona nema problem, ona kaže. Situacija je tako, te ono vjerojatno da je loša i da ne želi, moraš da razumeš je. Stavila je do znanja na najblaži način, mu je rekao. Pa da, i na najblaži način mu je rekao. I ja razumijem tebe, ja ne brinem nikom, ti znaš, ja mnogo poštujem tvoju ženu i tebe volim. A ti si ili gluv ili neće čuješ. Mina nije rekla da je ona vas gledala. I prenose nego da je tvoja žena videla snimke sve vreme. Bra, ja znam, ali nema nigde trljanja i nečega. Razumeš kad ti ja kažem... Ja ne znam. Ja kažem kad ti kažem da umrem, brate. Ne trljam se, sklanjamo se, sklanjamo se. Kad god je grljanje mi se sklanjamo. Znači, ne može Bog da me ubedi. Ona ti nije rekla da je videla žena tvoje snimak. Ne može Bog da me ubedi. Znači, kad ti ja kažem... Nije rekla da je videla snimak da se trljaju. Ne postoji snimak trljanja. 23 sata i 35 minuta. Razumeš, ja ne mrzim tebe. Pa znam da ja tebe volim. Ja sam tebe, znači, mene je najviše pogodilo ono kad si ti mene nazvao ovde kurvom, kurvetinom. I ja sam, onda kad si ti mene tako nazvao, onda sam ja tek krenula da se bavim, onda sam tek krenula sve da tražim, da slušam šta, ko, kako, da sve znam. Šta, ko, kako, što nisi kako mene direktno gledao, mene posmatra, šta tebe radim, sam, pa, da. A šta sam radio, ajde reci, ajde ti reci, no, evo. A reci šta sam radio, samo mi reci, šta radim ja. Evo ti reci, ja ću ti reći radim ili ne radim. Evo, reci mi, šta ja radim? Šta? Jedan sat i dva minuta. Čorba, kažeš da te ne nervira i da ti ne smeta to što je bila u toj ekipi koja je tražila Mensurovu pesmu i spot, ali te nervira što veliča seks sa njima, ne sa tobom? Ja nikad nisam čuo. Ti danas rekla da bolje... Pa ne znam, nije uzela čorbu usta, sad možda kaže ko je bolji čorbi ili Mensur, kad je već uporedila Mensura i Janjuša, eto da čujemo. Pa ajde, pošto, pa, šta sam ja? Pa ti si to danas rekla. Rekla sam zato što mi čorbi sve vreme. Kad si ti mogla da kažeš bolje je Mensur nego Janjuš, sad možda kažeš ko bolje je čorbi ili Mensur. Ja ne znam zbog, on sad ima jako... Pa nije, pa normalno pitanje, Marko. Ja mislim da je skroz okej. Ja sam pitao da li te to nervira više nego spot. Ma ja nisam čuo to, živote mi. Sedi pored dečka i govori mi, evo ovako je bilo, evo vidi. Sedi pored dečka, moram da ti kažem. Da, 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 gledali smo, zato ti kažem. Okreće se vam ogore prema meni i kaže, kako bi bilo posle spota da večeras bude neki dobar ulaz. Prema tebi. Puca. Ja sam to komentarisala. I ja, majke mi. Ja ne sumnjam. Ja samo rekao. Ja ne znam ni šta sam rekao. Ona kaže, šta što njemu dobacila? Komentarisala sam na glas. I kaže, meni su bolje je... Dobro da budu neki ulaz. Ja rekao, dobro ženo. Super je i odličan. Samo da te dopunim, Janjuš. Eto, tako je bilo, Marko. Ja ne dobacujem. Šta radim? Nisam njemu dobacivala uopšte. Ne interesuje me.
Kad je bio onaj spot ovako nešto vrti pored tetka sjedi, vrti s nekim pištoljima ovako i... Pa ti mene ne interesuje. Ja sam odgovorila samo, što ti sad staješ? Radi šta, ne stajem nego ne sumnjam, zato što sam vidio što radiš. Boga mi je to, veruj mi. Sjedim ovdje, života mi. Najbolje ću stavim u tvoju stranu na svoju ono klip od juče. Najbolje. Sama sad snosi svoje posljedice. Pištolje, spominje. Kunem ti se, samo govori. Pa evo koliko njega boli i dalje. Boli čoveka koji je ostavljen, ima drugaricu, on i dalje komentariše mene. Pored mene ovako prolazi u krevetu. Ja za majke mi. I tako vrti u krug. Ja ne sumnjam u to. Više ne znam gdje puca. Pa kod mene mesur je... Kod mene čovjek je...